Četvrti besednik je Mitrovčanin Aleksandar Arsenijević. Nastupa u zadatoj kategoriji sa temom Nije pitanje hoćemo li ili nećemo da se borimo, nego hoćemo li ili nećemo da postojimo. Kosovo, mesto večitih stradanja i borbe za opstanak. Kada kažemo rudare, tri solitera, bošnjačka, most, možda su za neke to tek proste reči, ali za mene to su bede mi opstanka. Još kao osnovac znao sam da je pancir tek malčice teži od đačke torbe. Sećam se svog prvog tenka. Stajao sam ispred njega i nisam znao šta je. Bio sam deo živog zida koji je štitio ovaj grad. Tenk je bio ogroman, sa velikom cevi i tuđim vojnikom iza mitraljeza. Nije taj vojnik bio dobronameran prema nama, ali je bio zadivljen našom hrabrošću. Da nisam živeo u ovom gradu, možda nikada ne bih znao ni kako zvuči metak koji proleće pored glave i ne bih znao da prepoznam zvuk bombe. Ne bih znao ni kako izgleda lice samohrane majke koja svoje jedinče šalje u borbu za opstanak. Sećam se njenih stisnutih zuba i radosti kada se čita vrati. Da nisam živeo u ovom gradu, nikada ne bih znao i kako boli krvnički udarac pendreka preko leđa. Kao da ja nisam nečije dete. Sećam se i mnogih krvavih vaših razbijenih glava. Da nisam živeo u ovom gradu, dragi moji sugrađani, ne bih znao ni šta je to ljubav prema svom rodu, domu, dedovini, zemlji i crkvi. Vi ste me tome naučili. Gde ste sada? Ne vidim vas u ovom mraku. Moji ste. Zato ja imam prava da vas pitam. Šta vam se dogodilo? Dovoljan je bio jedan zvuk sirene. Da svi složno izađemo i branimo naš opstanak. Bili smo poput najorganizovanije vojne formacije. I svako je znao svoj zadatak. Tada niste mislili na međusobne razmirice i sukobe. Pokazali ste ono što Srbi pokazuju kada kuća mora da se brani. Pokazali ste slogu. Nemojte mi reći da ste danas zadovoljni kada bivši teroristi šetaju po gradu i hapse naše ljude. Jesu li nam Judini Srebrnjaci dovoljni da zaboravimo, da znamo svaki kamen u ovom gradu? Jesmo li mi dalje Srbi? A Srbi? Srbi su najhrabriji narod na svetu, voljni da se žrtvuju za svoju zemlju i nacionalnu ideju. To nisu moje reči. To su reči jednog neprijateljskog oficira, učesnika u napadu na našu zemlju u Prvom svetskom ratu. Takvi smo i mi bili. Ali ne samo mi ovde danas, već Srbi u celoj Srbiji nemaju više onaj sjaj, onaj prkos i onaj inat. A kažete, moji Srbi, da ste ponosni na to što jeste, a selite se iz ove zemlje i ovog grada. Kažete, ponosni ste na Nemanjića, da sledite tradiciju vojnika balkanskih ratova, osvetnika Kosova i Metohije. A pominjete čak i to da ste potomci pobednika velikih ratova, a bežite odavde. Nije li to malo kukavički? Znam ja da vama nije lako, ali ni našim precima nije bilo. Da su oni bili kakvi smo mi danas,
mi ovde ne bismo ni postojali. Mi naše mrtve dobro pamtimo. Budemo li ovakvi, nas će naši sinovi žive da zaborave. Ne dozvolite da vas uplaše, iako nas svakoga dana plaše. Plaši i mene, da ja kao Đuvegija ne načinim potomstvo, jer će ga oni u delovima rasuti po celom svetu. Moja poruka za vas jeste, borite se, ako nemate prava da pričate, onda barem vrištite, jer šta će nam život ako nam ubiju dušu ideale? Nije pitanje hoćemo li ili nećemo da se borimo, nego hoćemo li ili nećemo da postojimo. I iskreno se nadam da se još uvek nije rodio taj koji će sve naše organe, krv i kosti, koji se mere tonama i tonama, premeriti na kantaru za samo jednu kapu mastila, koje će i nama potpisati smrt na jednome papiru. Budimo hrabri, kao naši preci. Iako su nas mnogi, kao vojnike majora Gavrilovića, još pre 20 godina izbrisali iz svog brojnog stanja. I zato napred, jer odavde nema nazad.